Imamo mi jakih poljoprivrednika ovde koji ulažu dosta veću pšenicu, imaju veće površine. Oni su se približili ove godine 7 tone prinosa po hektara. To ne očarava, znači širok prinos prosječan na ovom području 7 tona. Znači, ali imamo poljoprivrednike koji lako prebacaju 7 tone na ovom području. Od čega zavisi? Šta znamo da naši poljoprivrednici malo štede na nečemu. Šta je važno da se uradi za pšenicu? Od mnogo toga i zavisi od te kvalitetne mehanizacije za pripremu da li se na vreme zaseje prvo, pa onda od uložene agrotehnike, pa sve ostalo, znači vremenske prilike koje. Ko uloži dobro, dobit će više. U ovom modernom vremenu nekom kojem živimo je tako, moramo da imamo i jaku mehanizaciju da u bilo kojim uslovima uradimo. Ima li toga ovde? Ima ovde već teške mehanizacije koje takođe može da odradi i u nepovoljnim uslovima bolje pripremu i setu. Znači, ali na manjim, ovi mlađi poljoprivrednici koji idu u korak sa vremenom i prate. Znači, ko uloži dobit će više. Staro pravilo. Staro pravilo.